Dobar dan, dobrodošli. Ovo je Život preko reda. A u ovoj emisiji, tokom svih ovih 8-9 godina unazad, postoje i oni koji su, da ne kažem, privilegovani, možda je to prejaka reč, ali, recimo, rado viđeni gosti. Tako i ove subote imam čast i zadovoljstvo da opet pozdravim profesora doktora Miroslava Trajanovića, Mašinski fakultet u Nišu, institucija čije je poznato ime i prezime, ali dodaću uz to, nadam se da se moj gost neće naljutiti, da je i savjetnik ministra nauke od nedavno. Dobar dan, gospodine Trajanoviću, dobrodošli i čestitam od srca na još jednoj referenciji. Dobar dan, dobar dan. Meni je prvo, pre svega, drago da smo ponovo zajedno i da ćemo imati priliku da pričamo u narednih 45 minuta. Sa osobitim zadovoljstvom, kao što rekoh, u uvertiri ovog današnjeg druženja, sva multidisciplinarnost vašeg života, ako tako mogu da kažem, je impresivna. I u ovoj emisiji govorili smo sa profesorom Trajanovićem o nekim lepim temama, životnim, o vinu. Govorili smo o nauci, i to o nauci na jedan jako ozbiljan, ali i neobičan način. Pre možda nešto manje od godinu dana profesor Trajanović bio je u ovom studiju sa eminentnim stručnjacima iz oblasti medicine. Pa ćemo se samo, profesore, u ovom trenutku osvrnuti na temu koju smo tada obrađivali. Sećam se da je to bilo predstavljanje jednog jako neobičnog spoja medicine i mašinstva. A onda ulazimo u priču o povodu vašeg gostovanja i svega onoga što vi ponovo dovodite sa entuzijazmom u naš grad. Pa, verovatno i vaši gledalci se sećaju toga. Imali smo prilike da ugostimo dve stvarno velike veličine iz Kragujevca. Jedan je profesor Filipović, Nenad Filipović, aktuelni rektor univerziteta u Kragujevcu, inače svetski priznati naučnik u oblasti biomedicinskog inženjerstva. A drugi gost nam je tada bio takođe profesor, ali doktor medicinskih nauka i aktuelni direktor Univerzitetskog kliničkog centra u Kragujevcu, takođe gospodin profesor Milisavljević, koji je, verovali ili ne, verovatno u Evropi najbolji grudni hirurg. Da. Tako da smo stvarno imali sreću da u istom danu ugostimo dve veličine, a govorili smo o jednoj monografiji koja je tada izašla, koju smo uredili ja i moj prijatelj profesor Oziris sa jednog brazilskog univerziteta, monografija od preko 500 stranica u izdanju Springera, koja je doživjela fantastičan uspeh na svetskom tržištu. I dobili smo ponudu od Springera da napravimo nastavak te monografije. Kad ćemo to uraditi, ne znam, ali i ne obećavam, ali verovatno ću uložiti još malo energije zbog mladih ljudi kojih je sve više u Srbiji koji se bave biomedicinskim inženjeringom. Ja vam čestitam na tome i na o vašem uglu iz kog sagledavate teme mašinstva, medicine, pa ih spajate u vašu čudesnu ortopediju. Kako se zove tačno monografija? Samo da se podsjetimo. Monografija je, naziv monografije je personalizowana ortopedija, a govori o, praktično, o cela monografija se sastoji od niza doprinosa naučnika uglavnom iz Srbije i iz Brazila, koji se bave primenom različitih inženjerskih tehnologija u ortopediji. Zahvaljujući tome, dogodilo se nešto što je u ortopediji bilo neostvariva želja od kako ortopedija postoji,
a to je da se pristup svakom pacijentu personalizuje. A ako mu ugrađujete, na primjer, veštački kuk, to nije kuk koga ste izabrali iz kataloga pa ste mu ugradili, nego kuk koji po obliku i dimenzijama potpuno odgovara anatomiji baš tog pacijenta. E, zahvaljujući današnjim tehnologijama, pre svega inženjerskim tehnologijama, kao što su, na primjer, precizni 3D skeneri, kao što je, na primjer, takozvana 3D štampa, poznata je kao 3D štampa, u stvari radi se o aditivnim tehnologijama, mi smo sada u mogućnosti da napravimo samo specifičan dizajn za vrlo kratko vreme, recimo za sat, dva, da napravimo dizajn i da to u narednih sat, dva proizvedemo i maltene, dok je pacijent na operacijnom stolu, završimo produkt i ugradimo u pacijenta. Ali baš onakav kao što njemu treba. Nešto što i zato je to personalizovano. Da, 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 jasno. Tako bi trebalo da bude, s obzirom da je jako delikatna tematika iz oblasti medicine. Impresivno je što upravo ovakva dostignuća i ovakvi razgovori ulivaju nadu da ćemo u budućnosti moći da prevaziđemo u zdravstvenom smislu i ono što je nekada bilo, da kažem, nedokučivo ili na izgled nemoguće. Verujem da još mnogo interesantnih dostignuća će ovaj grad videti zahvaljujući vama, profesore Trajanoviću. Pa sigurno je, da vam kažem, na Mašinskom fakultetu u Nišu, a znam primer i situaciju na, to se sad zove Fakultet inženjerskih nauka u Kragujevcu, čitav tim mladih ljudi je nastavio da se bavi biomedicinskim inženjerstvom. I bit ćete prijatno iznenađeni u budućnosti šta su ti ljudi sve uradili. Znači, ne govorimo samo o personalizovanoj ortopediji, nego i o, recimo, kardiovaskularnim bolestima, o veštačkom tkivu i tako dalje. Tako da sve više i više, zahvaljujući tom inženjerskim tehnologijama koje to omogućavaju, mi ćemo imati kvalitetni zdravstveni sistem i tretman pacijenata i dijagnostiku, fantastičnu dijagnostiku. Vi sada imate dijagnostiku preko ručnog sata, da, pametnih satova i tako dalje i tako dalje. To je priča za sebe. Sada ćemo pričati o projektu DIN ECO. S obzirom na to da je Univerzitet u Nišu jedan od učesnika u ovom projektu i verujem da je to nešto čime se sada možete pohvaliti i čime ćete se u budućnosti i ponositi. I vi i mi. Ja se već sad ponosim. Dakle, radi se o jednom evropskom projektu. Evropa je uložila 95 milijarde u razvoj nauke za period od 7 godina u okviru programa koji se zove Horizon Europe. Jedan od glavnih delova tog programa se zove, malo čudno, zove se Evropski institut za inovaciju i tehnologiju. Cilj tog instituta je da na nivou cele Evrope podigne inovativnost, ali i preduzetništvo unutar visokoškolskih institucija. To izgleda malo čudno, međutim, postoji jedan jak razlog. Naime, Evropa ima takozvane naučne sedmoletke. Trenutno je ta sedmoletka se zove, kao što sam rekao, Horizon Europe, ali prethodna je bila Horizon 2020. I oni su pri kraju tog programa napravili jednu duboku analizu da vide koliko je uspešan naučni sistem u Evropi. I došli su do dobrih podataka, ali i do poražavajućih podataka. Jedan od dobrih podataka je to da je u okviru evropskog istraživačkog prostora, u kome se nalazi i Srbija, kao pridružena članica, ali potpuno ravnopravna,
nauka jako razvijena. Čak negde oko, u pojedinim oblastima, oko 80% naučnih radova potiče iz evropskog istraživačkog prostora. Ali onda ako pogledate sa druge strane, ako pogledate u toj istoj oblasti, koliki je broj inovativnih proizvoda koji izašao na tržište, koji u stvari vraća investiciju u nauku, a Evropa je ustanovila, konkretno za telekomunikaciju znam podatke, da samo 26% proizvodnje u svetskim okvirima drži Evropa. Šta to znači? 80% smo dali u oblasti nauke, a 26% imamo proizvodnje u svetskim okvirima. Znači, mi smo uložili ogroman novac da razvijemo telekomunikaciju u Evropi, a nismo to, kako se kaže, nismo dobili povraćaj te velike investicije. E onda je Evropa rešila da to malo promeni i stavila je akcenat na tome, na to da nauka ne treba da bude larpular kao ili science sama sebi svrha. Science for science, nego da treba da se završava nečim inovativnim, nečim što će evropske fabrike iskoristiti da naprave inovativne proizvode, namjerno podcrtavam inovativne, jer se samo sa inovativnim proizvodom može osvojiti tržište. Ako imate proizvod koji se već proizvodi, vidim, teško da možete da dobijete neki veliki kolač. Znači, imamo sa inovativnim proizvodom i da prvi izađemo na tržište s takvim proizvodom i da povratimo investicije. Zašto je to važno? Evo, zašto je to važno. Zapitajmo se otkud novac za razvoj nauke. Taj novac dolazi od poreskih obveznika. A ko su poreske obveznike? Industrija i svi zaposleni, jel' tako? Dakle, ako smo industriji uzeli novac da bi razvijali nauku, onda moramo da osnažimo tu industriju, da vratimo taj novac, da vratimo tu investiciju industrije, industriji, da bi ona mogla da ostane na vrhu tehnološkog nivoa. Ako se to ne dogodi, ona će padati i u svetskim okvirima izgubit će trku sa konkurencijom. To što smo rekli za Evropu važi i za Srbiju. Ali Evropa je sada otišla još korak dalje. Naime, lepo je kad vi napravite neki inovativni proizvod, ali uz veće ili manje ili čak nikakvo kršenje intelektualnih prava, vi možete napraviti sličan proizvod. Naprimjer, ja sam napravio ovakvu čašu, a vi promenite malo njen oblik, on je potpuno inovativni proizvod, a neko malo promeni oblik, a praktično to ne može da se zaštiti onda patentnim pravima, i vi imate takođe inovativan proizvod, urađen za 2-3 dana. Vi ste uložili mnogo sredstava da razvijete inovativni proizvod. Neko je to iskopirao sa malim izmenama i napravio proizvod odmah 2-3 dana posle vas. E, zbog toga je... I kako ste prevazili ta konkurentnost? Upravo to. Kako to prevazići? Ok, nećemo baš svaki takav proizvod da pravimo. Pravit ćemo... Evropa je sad smislila... Pravit ćemo to na drugačiji način. Smislila je jednu novu tehnologiju, jednu novu inicijativu koja se zove Deep Tech. Znači, ja ću napraviti... Deep Tech je u smislu skraćenica od dubokih tehnologija. Ja ću upotrebiti fantastičnu nauku da napravim nešto novo i unutar proizvoda će biti skriveno znanje koje neko ko želi da iskopira taj proizvod neće moći jer nema to znanje. To nije vidljivo. On će moći možda da iskopira oblik, ali funkcionalnost neće biti takva.
I, biće razlika u formi i u suštini. Treba će im isto toliko vremena da oni urade reverzni inženjering vašeg proizvoda koliko ste vi potrošili da razvijete taj proizvod. A to vam je dovoljno. Dok oni to urade, vi ste već napravili novi inovativni proizvod, pa novi i nikad vas neće stići. Što, vidite, nisam u ovoj priči, ja uopšte nisam više pomenuo patentiranje. Zašto? Patentiranje je proces koji neki put traje 6 meseci, neki put godinu, dve, jer treba dokazati da to što vi želite da patentirate do sada nije patentirano. A za to vreme konkurencija radi. Umesto toga, Deep Tech kaže, nemojte da čekate toliko dugo. Odmah napravite takav proizvod koji će biti teško kopirljiv. I onda ćete, dok se oni muče da ga iskopiraju, dok se konkurencija muči da ga iskopira, vi za to vreme već razvijete neki novi, inovativni proizvod. Kad su da se oni iskopirali, vi ste digli ruke od ovog proizvoda, pokupili ste kajmak sa tržišta i sad se oni muče tako sa ostatkom tržišta, cena je pala i tako dalje, a vi već izbacili novi proizvod. To je takozvani deep tech pristup. A Mašinski fakultet u Nišu je sada konkurisao za jedan takav projekat i želimo da tu tehnologiju, takav pristup inovativnosti uvedemo u Srbiju. Još nismo dobili rezultate ocenjivanja tog projekta, ja se nadam da ćemo ga dobiti, ali smo ranije dobili ovaj DINECO projekat koji već čini neke stvari u tom pravcu. Već je jasno zašto je važan razvoj inovacionog ekosistema u Srbiji na osnovu ovog vašeg izlaganja, ali koji su to i glavni elementi tog istog sistema u Srbiji? Da. Pre nego što odgovorim na to pitanje, da se vratimo na ovaj DINECO projekat. Dakle, njegov cilj je potpuno saglasan sa ovim što sam malo pre pričao oko Deep Tech. Međutim, da biste ostvarili Deep Tech, morate prethodno da napravite jedan inovacioni ekosistem. U centru, u jezgru tog inovacionog sistema su istraživači. Šta su istraživači? To su svi oni koji se bave naukom i pretaču tu nauku u inovacione rešenja. Dobro. To se kaže inovativni proizvod, a pod proizvod se podrazumeva ne samo fizički proizvod, nego recimo novi proces. Naprimer, novi proces operacije srca ili novi proces kupovine autobuskih karata. Šta god. A to je takođe proizvod. Znači, jedan proces je proizvod, on se prodaje. Možete nekom da prodate novi sistem i novi proces za nešto. E, da bismo to uradili u okviru ovog DINECO projekta, mi smo napravili jednu široku kampanju da već studente koji su pri kraju studija naučimo veštinama inovativnosti, postoje mnoge veštine, ali ne samo to, nego i veštinama preduzetništva. Znači, nije dovoljno da samo budete inventivni. Dobro, znači, to je samo jedan element. Fakultet ih uči da imaju znanje. I to je sasvim ok, to mora tako. To znanje je osnova da ja neku inovativnu ideju pretočim u proizvod. Ne možete da napravite nešto ako ne znate, na primjer, osnove konstruisanja, informacijone komunikacijne tehnologije, metode proizvodnje i tako dalje. Znači, to znanje koje je vrlo važno daje fakultet kroz svoje studijske programe. Ali onda sada idemo ovo. Kako, ako imam neku ideju, kako da tu ideju razradim? Kako da dokažem koncept da će ta ideja da funkcioniše u stvarnosti? I sve, to su sada, kako se zove, veštine inovativnosti. Ali onda, recimo, vi sad imate fantastičnu ideju i dokazali ste da možete da će ova čaša biti inovativni proizvod. Dobro, to je lepo. Ali to i dalje nije dovoljno. Sada treba preduzetnička inicijativa. Da vi ovu čašu vašim, recimo, start-upom
pretvorite u proizvod. Ili, što je takođe važno, da to licencirate i da date nekoj drugoj kompaniji koja će da proizvodi vaš proizvod koji ste vi osmislili, inovacijni proizvod koji će izaći na tržište. O tome ćemo više pričati kad govorimo o kancelarijama za transfer tehnologija. To je vrlo važno pitanje. Dakle, sad se vraćam na vaše pitanje. Šta su elementi inovacijnog sistema? Kao što smo rekli, u centru toga su inovatori. I mi ih pravimo. Znači, ovaj DINECO projekat ima za cilj da obuči mlade ljude koji će u narednih nekoliko godina imati šanse da stvaraju, da ih nauči tim veštinama. Ali da bi oni to uradili, potrebni su im mnogi uslovi i podsticaji. I u tom smislu, tipično u jednom takvom sistemu imate naučno-istraživačke organizacije, a to su instituti ili fakulteti, gde oni mogu da realizuju onaj dokaz koncepta da je to što oni žele da rade dobro. Ali ako su izašli s fakulteta ili ako nisu na univerzitetu, onda oni nemaju gde da krenu to. E, zato sada postoje drugi elementi takvog jednog inovacijnog ekosistema, na primer, start-up centri. U Nišu imamo jedan takav centar, on se nalazi na elektronskom fakultetu. Svako ko je zainteresovan može da aplicira, da koristi taj prostor, da koristi infrastrukturu koju taj prostor nudi, da bi tu razradio svoju ideju i pretočio ideju u proizvod koji će izaći na tržište. Na sreću, u Nišu imamo, ali ima i u drugim gradovima, imate naučno-tehnološke parkove. To je drugi element, vrlo važan element ovoga. Oni nude još više. Oni nude mnogo bogatiju infrastrukturu. Oni su napravljeni pre svega, kad izađete iz ovog start-up inovacijenog centra, vi onda kažete, aha, ja želim da napravim moju firmu, zaposliću ljude, ali vam treba, recimo, prostor. E, onda vi korištite kod naučno-tehnološkog parka i oni vam obezbede prostor u fantastičnim evropskim, svetskim uslovima, kako god hoćete. Verovatno ste videli kako zgrada izgleda s polja, iznutra je još bolja. Sa svim uslovima da se napravi firma u kojoj će raditi mladi ljudi. Vidite, to je drugi element tog inovacijnog ekosistema. Međutim, javlja se, razume se, i problem novca. Da biste vi jedan proizvod od ideje doterali do proizvoda, vi morate da plaćate neke ljude da rade neko vreme na tome i da ostvarite, da dovedete taj proces do kraja. Razumljivo. I ne samo da plaćamo, nego da to budu ljudi koji su motivisani. U takvom sistemu su vam potrebni fondovi iz kojih možete to da koristite. Vi možete da tražite kredit od banke, to uvek možete, ali onda treba da prođete kroz čitav niz provera i verovatno nećete imati šta da ponudite u hipoteku da biste dobili kredit. Drugi način je da korišćenje i formiranje fondova za inovacijnu delatnost, i jedan takav postoji u Srbiji, i dobro je da postoji, i vi tu imate 6-7 različitih programa koje vam omogućavaju da prvo dokažete onaj koncept da je vaš proizvod, vaša ideja može da se pretvori u inovativni proizvod, to je takozvani proof of concept, a zatim imate takozvane prve korake, a to je hoću da napravim firmu, ali mi treba i dalje pomoć nekih naučno-istraživačkih institucija ili mi treba
pomoć neke IT firme da mi napravi neki softver i tako dalje. To je sledeći nivo, pa onda imate sledeći program koji vam omogućuje da razvijete tržište i tu treba ulaganja. Treba da imate ljude koji će da idu, da učestvuju na sajmovima, da nude vaše proizvode ili da kontaktiraju kupce i tako dalje. Čitav niz programa nudi Fond za inovacijnu delatnost koji od početka vas prati dok vi ne etablirate vašu kompaniju i dalje razvijate kako treba. A da li su danas i koliko, u kojoj meri, dakle, naučno-istraživačke institucije u Srbiji spremne da budu generatori inovativnih proizvoda? I ne samo spremne, ja bih dodala, imaju li kapaciteta i mogućnosti da u punoj snazi podrže svu ovu priču koju danas čujemo od vas i realizuju? Da, to je važno pitanje. I iskreno, to je možda srž problema, trenutnog problema u Srbiji. Iz istorijskih razloga, zbog toga što smo dugo kao zemlja živeli u socijalizmu, preduzetnički duh je zamro. U neko doba je bilo sramota da ljudi iz naučno-istraživačkih institucija imaju sobstveni biznis. Bilo je sramota, čak možda je bilo i kažnjivo, možda je bilo nemoguće. Onda smo, kad smo izašli iz toga, kad smo ušli u ovaj period koji je neki kvazikapitalistički period, recimo, onda je to postalo moguće. Ali mi smo prekinuli tradiciju, mi smo prekinuli tok koji se, na primjer, u Turskoj nije prekinuo i u skoro svim zapadnim zemljama. Tamo nije bilo sramota da kao profesor imate i svoju kompaniju, koja neki put vam daje više prihoda nego sama profesora. Dakle, sad polako to postaje normalno, ali to je jedan ogromni točak koji ima svoju inerciju i koga treba zavrtiti. Treba mnogo vremena. E, šta mi radimo? Mi sada sa različitim treninzima, između ostalo i kroz ovaj DINECO projekat, mi pokušavamo da razvijamo i svest među mladim ljudima da je preduzetništvo poželjno, da je to u stvari najlepši način da obezbede svoju budućnost. Svi bi želeli da se zaposle u nekoj državnoj kompaniji ili u nekoj stranoj kompaniji i da rade za nekog drugog. To je dobro. Tu imate neku sigurnost. Tako? Da. Međutim, znate, mislim da je to rekao Bill Gates ili Elon Musk, ne mogu da se setim, ali nije bitno. Baš lepo je to rekao. A ako ne ostvarite vaše snove, onda ćete ostvarivati nečije tuđe snove. Znači, ako ne ostvarite vaš san da samostalno razvijete neki biznis, onda ćete razvijati neki tuđi biznis. Zato je dobro razviti među mladim ljudima taj duh preduzetništva, jer ako onda će biti stimulisani da razmišljaju o inovativnosti, a kao krajnji cilj to je bogatija zemlja. Jer ako imate bogato inovativno društvo, cela zemlja ima benefit od toga. Jedan od najboljih primjera je Izrael, koji stimuliše fantastično svoje studente da budu inovativni. I jedan primer koji je neviđeno dobar, dva studenta sednu, razviju jedan program za navigaciju vozila. Postoje i drugi program i oni su napravili svoj. I još kao studenti su ga onako pustili u promet, počeli ljudi da ga koriste. Sve je bilo besplatno. Sve je besplatno. Živjeli su od reklama. I onda dođe jedna velika američka kompanija i kupi im proizvod za 1,2 milijarde
miliona dolara. Dva studenta. E, to je inovativnost. Znači, kad vi ste napravili proizvod, razumete, uložili ste godinu dve dana rada i onda taj proizvod niste ni patentirali, ni ništa. Davali ste ga na džab, na besplatno koristiće. Ali onda ga prodate i dobijete. E, ali to je samo jedan primer. U Izraelu ima na hiljade takih primera. Ima recimo, evo, gledajte sad ovo. Sad, skoro svaki student napravi svoj start-up u Izraelu. Ali onda je jedan student gledao i on kaže, evo, ja ću da napravim moj start-up. Šta će biti cilj njegovog start-upa? Evo, vi samo radite, pravite inovativne proizvode, a moj start-up će vam nalaziti partnera koji će to da kupi. Znači, on je napravio nešto što se zove Technology Transfer Office. Znači, vi ste razvili neku tehnologiju, a moj zadatak, ja sam ekonomista, ja ne znam ništa da iznedrim inovativno, ali mogu to što vi napravite dobro da prodam. Da nađem veze. Jako važna karika. Da. I to je inovativno. Pazite, to je inovativno. Dakle, sad ovo bio dobar šlagvor za ovo, da nastavimo o ekosistemu o kojem smo pričali. Jedan od vrlo važnih karika u tom ekosistemu je Technology Transfer Office. Vi imate ovde neke naučnike koji su gore dole nepripremljeni, iako mi to sad pokušavamo kroz DINA-eko projekta da promenimo, nepripremljeni za ovaj drugi deo priče, za od nekoj ideji, od tu ideju da neki novi naučni doprinos pretvore u proizvod. E, ali tu sad imate tu važnu kariku koju ste rekli, Technology Transfer Office, koji će da kaže, samo vi nastavite dalje, dajte nam nova otkrića, vi ste naučnici, vi to treba da radite, a mi ćemo sada to što vi imate da nađemo kome je to baš potrebno i da mu to prodamo. I da vratimo novac i pronalazaču, inovatoru, i da vratimo novac državi. Pomenuli ste državu, ponovo mi dajete izuzetan šlagvort u sledeće pitanje. Imamo generatore, odnosno naučno-istraživačke institucije u Srbiji. A da li vlada Republike Srbije pomaže taj proces izgradnje inovacionog ekosistema i na koji način? Kako da ne? I to ozbiljno. Vlada je to, ova vlada je prepoznala taj problem, što je vrlo važno. Prepoznala je, aha, tu je problem, mi imamo dobru nauku. Mi smo, izvinjavam se ako ću da pogrešim za neko mesto, recimo po naučnoj produkciji mi smo negde oko 30 i nekog mesta, a po inovacijonom kapacitetu na 50 i nekom mesto u svetu. Vidite, ima razlike. Da. Znači, cilj je sada... Šta to znači? Šta to znači? Mnogo više imamo, kako da kažem, naučnih doprinosa, a manje imamo ovih tehnoloških doprinosa u smislu inovacija, implementacije toga. Da. Tako da, šta radi vlada? Mislim, prva stvar koju je uradila ova vlada, mislim u prethodnom sazivu, ali isto, mislim da je i tada bila premijer gospođa Brnabić, napravila je fond za inovacijnu delatnost. Napravljen je fond za nauku i fond za inovacijnu delatnost. Hoćete se baviti naukom, tražite pare od fonda za nauku. Ali, ako ste iznedrili nešto pa mislite da možete napraviti proizvod od toga, obratite se Fondu za inovacijnu delatnost. I mogu da vam kažem, pogotovo za ovaj Fond za inovacijnu delatnost, da je to pun pogodak. To je fond koji mene lično oduševljava kako radi. Znači, tako su razvili taj sistem programa, onih 7 programa koje imaju, da u kojoj ste god stadijumu razvoja vaše ideje do proizvoda, oni vas prate. I ako vam je ideja dobra, sigurno ćete dobiti novac kao
podstrek da to završi. To ne je mali novac. Osnovne, recimo, počinje se od nekog, na primjer, inovacionog vouchera. Šta ja znam, vi želite da napravite ovu čašu, ali vi nemate staklarsku radionicu. I treba vam to kao usluga, da vam neko napravi to, to košta. Neki put tu ima i veština i znanja koje su vam potrebne. I vi konkurišete za inovacijni voucher, koji mislim da je nekde do 7-8 hiljada eura. To uopšte nije malo. I vi možete da platite uslugu nekom ko ima ekspertizu za nešto što vi nemate, a to vam treba da razvijete proizvod. Samo to je karika koja vam nedostaje. Znači, vi... finansijska pomoć da realizujemo ideju da neko je, odradi umesto nas, a po našoj viziji i... I to ide, znate, činilo se 8000 eura je malo. Ne, to je sasvim mnogo za... U 90% takih problema kad vi treba neku uslugu da platite i više nego što vam treba. Znate. A onda ide, to ide do toga da možete čak da dobijete i 300.000 eura. To je još više. Ako vam treba ozbiljna naučna pomoć da neku naučnu instituciju da upotrebite, da vam ona neki naučni deo tehnologiju prenese da biste vi razvili ili dovršili svoju ideju. Tako da, to je možda najviše što je uradila država. Međutim, tu se ne zaustavlja stvar. Ono što je takođe, i to je država prepoznala, da taj proces transfera inovacija iz naučno-istraživačkih institucija ka preduzećima, ka industriji ide sporo. I ne baš tako često. I onda se otkrilo da mi u stvari i nemamo dobre te kancelarije za transfer tehnologije. I koliko znam, upravo se radi na tome da se u većim centrima, kao što su Niš, Kragujevac, Čačak, Novi Sad i tako dalje, razviju državne kancelarije za transfer tehnologija. I vi onda kada imate nešto što mislite da može da bude proizvod, ali nemate snage da vi to gurate sada dalje, da pravite kompaniju koja će to da eksploatiše i tako dalje, nego želite da prodate tu ideju nekom drugom, tu će onda ovi kancelarije za transfer tehnologija da se uključe i da to urade umesto vas. Sljedeću stvar koja je urađena, koja je jako dobra, projekat je počeo pre godinu dana. Završena je prva faza projekta gde je idealno rešeno sve i tu opet ponosno kažem, to je radio Mašinski fakultet u Nišu. A to je da je po zahtevu Ministarstva nauke razvijen portal koji se zove Portal otvorene istraživačke infrastrukture Srbije. Šta bi to bilo? Dakle, da biste vi napravili ovu čašu smo napravili u ovoj emisiji najmanje 50 puta, ali da biste vi napravili ovu čašu... Ali jako su važni ti plastični primjeri da se razume suština. Na primjer, vi kad dođe do materijala i vi imate neki materijal, vama će možda trebati hemijski sastav ovog materijala. Razume se, vi ga nemate. Vi ste mali start-up. Vi nemate tako skupu opremu. A onda ćete reći, da li postoji u Srbiji neka laboratorija koja meri sastav, hemijski sastav materijala? I gde ćete naći te informacije? Morate da googlate danima da biste našli tako nešto. Ovaj portal otvorene istraživačke infrastrukture služi tome. Ali prvo da definišemo šta je to istraživačka infrastruktura. Znači, to je bilo šta što može da vam pomogne u procesu inovacije. To može da bude, na primjer, analizator materijala koga smo pomenuli, ili DNK sekvencioner, vrlo skupa oprema, ili može da bude neka kidalica koja meri jačinu materijala, šta god.
Ali, može da bude i mnoge druge stvari koje ljudi ne smatraju istraživačkom infrastrukturom. A to je recimo njiva na kojoj ću ja ogledno da gajim kukuruz da bi vidio da li mi ova sorta bolje od ove. Ili mini pivara u kojoj ću ispitam koja je najbolja tehnologija da napravim pivo. Ali još dalje, to može da bude i skup podatak. Evo jednog primjera. Pravite program za digitalizovanu poljoprivredu i trebaju vam istorijski meteorološki podaci u Srbiji u zadnjih 50 godina. Da li tako nešto postoji? Da, Hidrometeorološki zavod postoji, čuva sve podatke sa hiljade meteoroloških stanica u Srbiji. To je fantastično bogatstvo. I to je istraživačka infrastruktura. Dakle, sad sledeća stvar, znači to je istraživačka, to smo definisali. A šta je sad otvorena istraživačka infrastruktura? Znači, ona je trenutno u Srbiji zatvorena. U kom smislu? Pa retko ko zna da Meteorološki zavod čuva te podatke i da možete da ih dobijete. E, da bi se to otvorilo, mora da se dogodi to da prvo to bude vidljivo, da to bude u nekom izlogu koga svi mogu da vide. E, ovaj portal ima za cilj da registruje u svim naučno-istraživačkim institucijama u Srbiji šta je to što oni imaju od infrastrukture i da to bude vidljivo i pretraživo. Vrlo lako, po ključnim rečima, po kategorijama sa filterima, na bilo koji način da bude pretraživo. Ali to opet nije kraj. Sljedeća stvar je, ok, našao sam nešto, ali kako ja to mogu da koristim? Znači, pored toga, na tom portalu su dati i uslovi pod kojima možete da koristite tu istraživačku infrastrukturu. Da li je besplatno? Da li se plaća? Da li morate da prođete kroz neku edukaciju da biste koristili to? Ili ne možete uopšte da koristite sami, da morate upotrebiti njihovog tehničara da biste koristili neku opremu i tako dalje i tako dalje. E, vidite, to je državni potez koji ja lično mislim da će znatno unaprediti inovativnost u zemlji. Zato što će ljudi koji se bave inovativnim stvarima lako naći ko ima nešto što njima treba. Još jedna stvar vezana za ovaj portal, a to je, nisam samo rekao da imam mašinu koja analizira staklo, nego i koje usluge mogu da pružim s tom mašinom. Šta od podataka ćete dobiti kad vam ja napravim tu uslugu i tako dalje. Tako da će sve to zajedno, ja mislim, da bude snažna injekcija inovativnom razvoju Srbije. Šta još vlada radi? Znači, rekli smo, radi na ovom tehnološkom transferu, radi na ovome, kako se kaže, portalu i mislim da vlada sad razmišlja i o tome kako da u ranoj fazi kod studenta razvije preduzetnički duh. I radi se na inicijativi da jedan od obaveznih predmeta na skoro svim fakultetima bude preduzetništvo. Kao što imate IT, koji je skoro svuda obavezan i treba da bude. To je nešto što se podrazumeva u današnje vreme. I mora da bude. Ajmo da vidimo i ovaj drugi deo priče. Da ne pravimo invalide koji će tražiti posao u državnoj službi, nego da ako napravite dobro taj program za preduzetništvo, onda će verovatno veći broj ljudi da se okuraži i da krene u preduzetništvo. I u završnici ovog današnjeg jako važnog i poučnog razgovora za sve gledaoce televizije Zona Plus, pre svega mlade ljude, ovo baš uliva nadu, budućnost. Moram da priznam, neki delovi su zvučali prilično futuristički, ali je s druge strane, mogu da kažem, približeno dovoljno dobro šta je uloga jednog inovatora, jednog mladog čoveka u današnjeg vreme, naučnika, istraživača, pronalazača, kako god ga zvali, kakva je uloga države u sistemu, kakva je uloga onih koji su u lancu logistička podrška i
naravno uz nesumnjivu vrednost i značaj karika koje realizuju. Tako dolazimo i u završnici, kao što rekoh, do našeg grada. Vi ste pomenuli kakva je uloga vlade, države u celosti i da ovim zaokružimo današnji razgovor uz Naučno-tehnološki park, Mašinski fakultet, Elektronski fakultet, Univerzitet generalno. Koje su sve to karike ovde u našem gradu, u Nišu, koje mogu pomoći realizaciju ove vaše priče, koje mogu dati jaku, ne samo podršku, tražim sve vreme pravu reč, osnaživanje takvih ideja, takvih ciljeva, ne samo mladih ljudi, već i vas sa druge strane, a u cilju doprinosa inovativnim rešenjima koja zaista vrede. Pa, lako. Prvo, mislim, u Nišu je dosta urađeno. Ali ja imam ideje šta bi još trebalo uraditi. Ali prvo da pođemo od ovoga što ima. Lepo ste ovo, ste lepo konstatovali. Mi stvarno imamo sreću, kao grad, da imamo univerzitet, ne jedan, ima ih više, ne zaboravimo. Imamo univerzitet u Nišu, ali koliko ja znam, radi Sigidunum ovde, radi Metropolitan. Nemojte da mislite da su ti univerziteti neinventivni. I oni imaju isto jako dobrih aktivnosti, samo manje su vidljivi. Manje su vidljivi. Međutim, imamo, pored univerziteta, imamo, ne zaboraviti, Akademiju strukovnih studija. Tamo ima divnih ljudi, divnih laboratorija i oni, recimo, sarađuju sa nekim kompanijama kao što je Samsung i druge kompanije i rade, imaju i oni inovacija tamo. I onda imamo inovacijani centar za start-upove. Imamo jedan od najboljih, ako ne i najbolji, ja mislim da je najbolji, Naučno-tehnološki park. Ja ne znam koliko vaši gledalci znaju, on je toliko dobar da je sada vlada ponudila njima, i to će se realizovati, izgradnja još jednog objekta koji će se spojiti sa ovim, postojećim, koji će biti po površini skoro duplo veći. Zašto? Niški naučno-tehnološki park, evo, njihov rođendan će biti sledećeg petka. Znači, za 7 dana je treći rođendan. Oni su za 3 godine uspeli da ne da su popunjeni, nego da su prepunjeni sa mladim, malim start-upovima. Neki i već izlaze iz NTP-a jer su izrasli, sad mogu da se osamostale. Nema više mesta i država je to prepoznala i rekla je, evo vam novac da napravite još jedan naučno tehnološki. To će biti jedna strašna injekcija preduzetništvu u Nišu. Super, jer od svih tih start-upova koji su sad tamo, to će polako, ne može to preko noći, ali za 10 godina biti velike firme. Eto, Nišu to treba. Ne treba da zavisimo samo od Jure, od ovih Johnsona i tako dalje. Dobro je da imamo toga. Dobro je da to bude jer se zaposle ljudi, jer porez stiže u Niš, ali mi moramo svoju industriju, također svoju ekonomiju da razvijemo i to je dobra stvar. Šta nedostaje? Još jednom da kažem, ja ne znam koliko grad podržava Naučno-tehnološki park, ali da sam ja gradonačelnik, ja bi kao najveću šansu razvoja niške ekonomije video NTP. Fantastično. Mislim, ljudi su odradili posao nevjerojatno dobro. Šta nedostaje? Vidite, zamislite da ste vi završili Mašinski fakultet, sad ste van fakulteta ili ste završili, šta znam, Ekonomski fakultet, Građevinski i tako dalje, i vi sad imate neku inovativnu ideju. Nema prostora gde neki put treba nešto malo da uradite, trebaju vam za to neke mašine,
možda konsultacije ljudi, možda mentorstvo i tako dalje. To se postiže u laboratorijskim uslovima. Prave se u tako velikim centrima kao što je Niš, neke laboratorije radionice, gde vi imate set tehnologija koje su na raspolaganju da napravite prvi prototip, da probate nešto i tako dalje. E, to nedostaje ništa. To nisu velike investicije i ja sam siguran da će NTP jednog dana imati i tako nešto. Pogotovo s ovim proširenjem će dobiti i prostor koga sad već nema jer su prepunjeni, ali nadam se da će to videti u Nišu ili će to biti deo nekog prostora po ovim tehničkim fakultetima. Drago mi je što smo na ovakav način uspeli da zaokružimo priču o nauci, o inovativnim proizvodima i rešenjima, da pomenemo sve bitne instance u lancu i univerzitet. I hvala vam na tome, Akademije strukovnih studija, Naučno-tehnološki park i Vladu Srbije, i da ne nabrajam sada, da ne pravim retrospektivu. Pa ceo ekosistem smo. Ali ceo sistem, bukvalno i sve bitne karike u lancu smo u ovoj priči targetirali. Za sam kraj, vrlo kratko, prosto Mašinski fakultet u Nišu kao institucija koja je obeležila vašu karijeru i vaš život. Kada sam vas u neformalnom delu razgovora pre ove emisije pitala, rekli ste da danas pomažete razvoju veština mladih ljudi, odnosno studenata, ako sam dobro razumela, Mašinskog fakulteta. Ta ljubav, verujem da je doživotna instanca i nešto što se ne gasi, profesore. Kako to izgleda u vašim godinama? Evo, ja sam profesor i znam kakav je to žar i motivacija i entuzijazam. U posveti jedne moje knjige ja sam napisao da knjigu posvećujem mojoj sestri od koje sam naučio da čitam. I u nastavku sledi šta je više mogla da mi da. A naši studenti znaju da čitaju. Ali ja više ne predajem ni jedan predmet na Mašinskom fakultetu. Ali osjećam da moje iskustvo, nažalost dugogodišnje, iz tog iskustva, da to iskustvo mogu da prenesem mladim studentima, da ne lutaju slepim ulicama kojim sam ja lutao, nego da dobiju smernice da idu direktnije ka uspehu. I šta više mogu da im dam. Upravo tako. Dragoceno, naročito u današnje vreme. Profesore Trajanoviću, hvala vam na gostovanju. Čestitam još jednom na svim dosadašnjim uspesima i referencama koje se nižu od jednog do drugog gostovanja u ovoj emisiji. Vi napredujete, izvinjavam se, i stiče se utisak da ste zaista nezaustavljivi u tome. Želim vam puno uspeha i sreće u daljem radu, da ovako lepo sarađujemo vi i ja u cilju afirmacije nauke, obrazovnog sistema, preduzetništva i svih tema koje su u današnje vreme krucijalne za svet i pre svega za mlade ljude. Ja se nadam i u razvoju vinske kulture u Srbiji. Upravo tako, da, jedno celo druženje, kao što rekoh na početku, smo posvetili i ovoj priči. Verujem da ste aktivni i na tom polju. Sve manje, ali ne odustajemo te priče. Drago mi je zbog toga. Hvala vam, profesore Trajanoviću, još jednom vidjet ćemo se, verujem, još koji put u ovoj emisiji na televiziji Zona Plus. Siguran sam u to. Hvala još jednom. Zahvalit ću se prijateljima ove emisije. Poliklinika Aviva, Bulevar Nemanjića, broj 12 u Nišu. Celokupna onkologija na jednom mestu, specijalisti svih grana medicine, interne medicine, opšta medicina, radiološka i laboratorijska dijagnostika, a psihološko savjetovalište, tretmani podrške i osnaživanja su takođe dostupni za sve vas.
Zakažite svoj termin na vreme 018 350 2771 i 065 350 2771 i vidimo se u Poliklinici Aviva. Estetik centar Dr. Weiss u Nišu, ulica Branka Krsmanovića, broj 43. Ekspertski tim zdravstvenih radnika koji preko 30 godina radi u ovom centru uspešno se bavi ne samo negom, već i lečenjem kože, kose, noktiju, tu je i dan danas na raspolaganju vama ukoliko ima razloga da potražite pomoć u ovoj instituciji ili vam je potrebno, kao što to ja redovno činim, da vode računa o vašem izgledu i vašoj lepoti, tretmani, lica, mezoperacije i ostalih oblika terapija i estetike. Sve je na jednom mestu. 018 232 896 i 064 12 64 34 0. Hvala vam što ste ovaj deo dana posvetili priči u emisiji Život preko reda. Verujem da je za mnogi od vas bila višestruko korisna. Uz svu zahvalnost profesoru doktoru Miroslavu Trajanoviću, zahvalnost upućujem i vama i obećavam da ćemo se videti uskoro za 7 dana. Prijatno!